Pravo na rad je osnovno ljudsko pravo i osobe sa invaliditetom bi trebalo da ga ostvare, ravnopravno sa drugima. Omogućio bi mi da steknem ono što mali broj osoba sa invaliditetom, moram reći, u našem društvu ima, a to je normalan život. Na tom putu ka obezbeđivanju egzistencije nailaze na mnogobrojne prepreke, ali i predrasude. Invaliditet je samo jedan deo nas, samo jedan deo naše ličnosti. I poslodavci nas gledaju upravo kroz invaliditet, ali mi smo mnogo više od toga. Sa druge strane, poslodavcima nedostaju prave informacije. Poslodavac sam po sebi ne zna šta ta osoba može da radi i zašto je sve sposobna. Zakon koji podstiče zapošljavanje osoba sa invaliditetom i koji postoji skoro 15 godina, doprinao je da situacija bude bolja. Jeste situacija bolja, naravno, nego što je bila, ali nije dobra kao što bi trebalo da bude. Tvrdim da je to zbog neadekvatne podrške kako osobama sa invaliditetom, tako i poslodavcima. A novca za podršku ima. Više nego što se ulaže. U Srbiji više od 11.000 osoba sa invaliditetom traži posao preko Nacionalne službe za zapošljavanje. Većina je dugoročno nezaposlena. Jedan od njih je i Dragan iz Beograda. Imam 27 godina, završio sam trenju medicinsku za fizioterapeute i fakultet trogodišnju zemljenu za nutricionistu, visoka škola, strukovnih studija u Beogradu. Za nutricionistu 3 godine. Dijetetičar. Pa ima cerebralu, po rođenju. Inkubator je bio 40 dana i oštećen mu je sluh, vid i to. Cerebrala. U Zemunu živimo, da. Ostali smo, ostao je i bez oca i pet godina kako je završio, nema. Teško je za posao, nemamo novac, nemamo vezu, nemamo nikoga da bi nas ubacio negde, to je s njega da zaposli. Ništa ne prima. A tuđu nego je pomoć? Ništa ne prima. Primao je 2012. ga je doktorka odbila. Ukinula mi je 2012. godine. Rekla je, kad si upisao redovnu školu, možeš da, kad možeš da učiš u redovnoj, ne treba ti. I tako, baš na komisiji doktorka. Mnoge osobe sa invaliditetom plaše se da će izgubiti i pravo na novčanu naknadu za negu i pomoć drugog lica, ranije poznatu kao tuđu negu i pomoć, pa se i ne odlučuju da traže posao. Ako osobe primaju posebno uvećani dodatak za tuđu negu i pomoć preko Centra za socijalni rad, ukoliko se zaposle, taj dohodak prelazi na PIO fond, što znači da mora da se ide iz sistema u sistem, a to ne ide po automatizmu, ne ide po službenoj dužnosti, već je opet sve na osobi s invaliditetom da se odjavi u Centru socijalni rad, da se prijavi na PIO fond, da ponovo izlazi na procenu pred novu komisiju itd. itd. Ta komisija može da donese druga. I tu jeste razlika. Ako imate fizički invaliditet, on je takav kakav jeste, ne menja se, tako da će verovatno odluka u 99% slučajeva komisije biti ista. Međutim, imajući u vidu osobe sa mentalnim teškoćama, tu je vrlo, da kažemo, izazov da li će i druga komisija doneti istu odluku kao prethodna. Dragan nije imao šta da izgubi jer ne dobija nikakvu novčanu pomoć. U potrazi za poslom prijavio se na dvomesečnu radnu praksu, program koji već 6 godina organizuje Forum mladih sa invaliditetom. Čekam da mi jave, što me primjeri, čekam samo da mi jave. Sad, februar, mart i april, pa ću vidjeti. Nadam se da će biti nešto toga. Teško je. Samo da još nisam nijedan zdravo, mislim, baš ono. Dokle ću, ne znam, samo da se on zaposle. Danas, sutra neće biti mame, mislim,
da kad ostanem sam da imam neki dinar, nešto tako. I kad odem u penziju, isto tako da imam neki dinar, da preživim. Oni su na marginama, a imi s njima. Problemi i prepreke na koje nailaze osobe sa invaliditetom obuhvataju mnoge oblasti, pa i zapošljavanje. Strategija unapređenja položaja osoba sa invaliditetom u Srbiji za period od 2020. do 2024. navodi i stanje iz prethodnih godina, da je u zemljama Evropske unije svaka druga osoba bila zaposlena, a u Srbiji tek svaka deseta. Oko 150.000 ljudi, dakle, nema posao ili ne traži posao ili ga traži, ali prosto ne može da ga nađe. U strategiji se konstatuje da poslednjih godina postoje pomaci, naročito od kad je donet zakon o profesionalnoj rehabilitaciji i zapošljavanju osoba sa invaliditetom 2009. godine, ali da ukupni postignuti rezultati i dalje nisu u potpunosti zadovoljavajući. Značajan broj osoba sa invaliditetom je i dalje van tržišta rada. Mi smo zaista u jednom začaranom krugu, znači u Srbiji. Barijere su izuzetne, mi možemo da ih vidimo na svakom koraku. Evo, možemo da postavimo pitanje, ako ste osoba s invaliditetom, da li vi možete da upišete koju god želite školu? Dakle, da li možete da se obrazujete na način na koji se obrazuju svi ostali građani ovog društva? Dakle, da li ta škola ima fizičke barijere? Da li ima adekvatne udžbenike, znači pristupačne udžbenike? Dakle, mnoge osobe s invaliditetom upisuju nešto zato što moraju, a ne zato što je to njihova želja. Samo da je nađe neke slušnice zbog govornog programa. Za 10.6 900 lovce, u 7.5 kosac crta 10 kosac crta 2.20.23.6 otočk crta z, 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 u, c, e, r, c, hesistent san lopfi. Takav put je prošao 26-godišnji Dejan iz Beograda, koji ima oštećenje vida. Na diskriminaciju je naišao još u vrtiću. Nisu želeli da me prime zbog invaliditeta. Moji su se roditelji žalili, bunili, svašta smo radili. Na neki način sam preko, otvoreno da kažem, preko veze uspeo da se upišem u vrtić. To je bilo 2001. 2002. godine. Kada je trebalo da obavim lekarski pregled za upis u osnovnu školu, od strane lekara specijaliste, ocenjeno je da ne mogu da upišem redovnu osnovnu školu, što je za mene, moram reći, bila na neki način trauma. Ja sam ipak odrastao sa decom iz svog kraja, odrastao sam u Dobanovcima. Ni srednja medicinska škola nije bila njegov izbor. Završio je za fizioterapeuta. I dan danas školu je osobe sa oštećenim vidom, to je nekako postala praksa od kraja prošlog milenijuma, odnosno prošlog veka, da osobe sa oštećenim vidom rade ili kao fizioterapeuti ili kao telefonisti. Vi prosto imate gomilu osoba koje dolaze na tržište rada, a koje nemaju šta da ponude tom tržištu rada. Ili imaju neko znanje koje nije traženo na tržištu rada, ili ne poseduju adekvatno znanje, ili nemaju dovoljne veštine. To je srž problema. Neusklađenost obrazovanja sa jednostavno privrednim tokovima. Ali svakako obrazovanje je neophodan segment i da ne bi se dolazilo u takve situacije da je neko završio, ne znam, za telefonistu, a recimo sad imamo robote, mislim, koji apsolutno zamenjuju ljude i koji su sa invaliditetom i koji su bez invaliditeta. Dejan sada, pored specijalističkih studija istorije, završava i pravni fakultet. Pa, primeti se zaista iz te neke moje biografije da sam rasplinut na gomilu strana i da sam na neki način svestran. Istorija, pravo, IT, a s druge strane, da, u pitanju je i invaliditet, zato što konstantno dolaze nove informacije. Pre svega živimo u veoma dinamičnom vremenu. Potrebe tržišta rada se naglo menjaju i mi koji dolazimo iz osetljivih društvenih grupa moramo još dopunski da osluškujemo sve to što se dešava i da vidimo gde smo i u kom trenutku najkonkurentniji i gde možemo da najbolje, tako da kažem, prodamo neka svoja znanja i veštine. Osobe sa invaliditetom moraju da savladaju i fizičke barijere, o kojima većina ljudi i ne razmišlja.
Hajde da razmislimo kad izađete na ulicu, koliko je grad pristupačan, koliko uopšte osobe sa invaliditetom, pretežno ove koje imaju fizički invaliditet, mogu nesmetano da se kreću kroz grad, da stignu do tog poslodavca, recimo, da li koliko imamo pristupačan prevoz. Mi imamo probleme u gradu Beogradu, koji je najveći grad, a zamislite tek kada izađemo iz Beograda i kada gledamo neke druge gradove. Jelena je rođena u Vranju. Sa 14 godina imala saobraćajnu nesreću i od tada koristi kolica. Ja 14 godina koliko sam živela u Vranju, nisam videla ni jednu osobu u kolicima. I tek kasnije kada sam ja sela u kolica i kada sam krenula da se krećem i malo da upoznajem ljude i svet, tek tada sam videla da oni godinama nisu izlazili iz svojih kuća jer je to bilo sramota. Biti osoba sa invaliditetom. Ona sada živi u Novom Sadu, koji je došla zbog rehabilitacije. Oduševio me grad, ljudi i to što je mnogo pristupačniji za osobe sa invaliditetom koje se kreću kolicima. Biciklističke staze svuda, niskopodni autobusi, maltene ceo grad mogu kolicima da obiđem, uzduži popreko, bez tog stresa da li će neko od vozača hteti da mi spusti rampu ili ne, da li ću imati gde da prođem ili ću morati da vozim ulicom gde idu automobili, kao što je često slučaj u Beogradu. Tako da mnogo je lakši život ovde, čini mi se. Ipak njeno radno mesto je u Beogradu, pa na posao ide vozom. Pristupačan je tako da mogu liftom da odem do perona, mogu sama da uđem u voz. Ponekad mi treba pomoć, ali uvek ima tu neko što od putnika, što od zaposlenih u železnici ko mi pomogne da uđem ili da izađem. Udobno je, toplo je, mogu da popijem kaficu usput, tako da baš onako lepa, ugodna vožnja. Po pravilu, trebalo bi svaki dan da radim iz kancelarije, ali sva sreća, poslodavci znaju moju situaciju i znaju da nije baš pogodno putovati po kiši, snegu i kada je jako velika hladnoća. Tako da imam neki dogovor sa njima da u tim danima radim od kuće. Opet i moj posao je takav da mi dozvoljava da određene stvari radim od kuće. Kad stignem u Beograd, Beograd ima organizovani sistem prevoza za osobe sa invaliditetom preko GSP-a. Zakazivanje ide dan ranije, što znači da bi ja, ukoliko želim sutradan negde da idem, morala dan ranije do 11 da pošaljem adresu i vreme gde želim da idem i odakle želim da idem. I onda dispečeri prave listu. Mislim da bi bilo korisno za sve nas, osobe s invaliditetom, da se mimo na nivou države i nivoa grada i na lokalnom nivou otpočne neka vrsta saradnje osoba s invaliditetom i lokalnih vlasti, odnosno organa lokalne uprave, kako bi pre svega rešili neka lokalna pitanja. Jer uzaludno je da se donose posebni zakoni, pravilnici, uredbe, gradski statuti, ako ja ne mogu da pređem ulicu. Cilj strategije i jeste poboljšanje sveukupnog društvenog i ekonomskog položaja osoba sa invaliditetom. Doneti su i akcioni planovi, a kakve rezultate će postići znaće se do maja 2025. godine. Tu spada i zapošljavanje, oblast za koju ima novca da se unapredi. Jer zakonom o profesionalnoj rehabilitaciji i zapošljavanju osoba sa invaliditetom osnovan je i budžetski fond. Puni se sredstvima koja uplaćuju poslodavci. Svaka kompanija koja ima preko 20 zaposlenih ima obavezu da zaposli osobe sa invaliditetom. Ako to ne uradi, plaća penale. Poslodavac ima od 49 do 99 dve i onda na svakih 50 po još jednu. Ko ne zaposli osobe sa invaliditetom, on plaća takozvane penale, odnosno predeljuje sredstva u budžetski fond za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje osoba sa invaliditetom.
Penali su 50% prosečne zarade mesečno za svaku osobu koju poslodavac nije zaposlio. Koliko godišnje iznose prihodi tog fonda, pitali smo Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, koje je po zakonu i nadležno da njime upravlja. Međutim, nisu precizno odgovorili. Umesto iznosa citirali su član pravilnika o načinu praćenja izvršavanja obaveze zapošljavanja osoba sa invaliditetom. Bilo bi dobro kada bi to bilo transparentno, u smislu da, mislim, taj novac treba se koristi naravno za poboljšanje uslova zapošljavanja osoba sa invaliditetom, samo njihovog položaja, eto, možda bi se mogao koristiti za te obuke, možda se koristi, ali mi ne znamo. Nisu znala ni udruženja koja pružaju podršku osobama sa invaliditetom, iako su tražili tu informaciju. Dok u jednom izveštaju tima za socijalno uključivanje i smanjenje siromaštva Vlade Srbije nisu našli podatak da se u budžetski fond godišnje prikupi više od 4 milijarde dinara. Iz ovog fonda ono što znamo, što postoji kao javno dostupan podatak, jeste da oko 550 miliona ide za mere aktivne politike zapošljavanja Nacionalnoj službi za zapošljavanje, oko 700 miliona ide preduzećima za profesionalnu rehabilitaciju, dakle govorimo o nekih 1,2 milijarde dinara koje zaista idu za podsticaj zapošljavanja osoba s invaliditetom, ali oko 3 milijarde dinara zapravo ne znamo gde ide, odnosno ne koristi se za mere podsticanja zapošljavanja osoba s invaliditetom. Sredstva budžetskog fonda iz godine u godinu se uvećavaju, ali plan ostaje relativno na istom nivou, utvrdila je Državna revizorska institucija krajem 2021. godine. 2020. je uplaćeno nešto više od 5 milijardi dinara u taj fond, a na aktivnosti je potrošena petina, pokazuje revizija. Na naše pitanje šta se dešava sa novcem koji nije utrošen, iz nadležnog ministarstva odgovaraju. Sredstva se vraćaju u budžet Republike Srbije. Ne kažem da bi se sve barijere otklonile, ali sigurno kad bismo iz godine u godinu zapravo koristili taj novac koji je već tu, koji je na raspolaganju i koje kompanije opredeljuju zato što im zakon to nalaže, da bi zaista nekako otklanjali barijere bar jednu po jednu. Da su nadležni organi Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja i Ministarstvo financija efikasnije planirali i koristili sredstva, većem broju osoba sa invaliditetom bi bila obezbeđena profesionalna rehabilitacija i podsticanje zapošljavanja, istakao je državni revizor u izveštaju. Nadležnim ministarstvima državni revizor je naložio mere, a njihove odazivne izveštaje potom ocenio zadovoljavajućim, uz napomenu da će krajem 2024. godine utvrđivati efekte ostvarene nakon sprovođenja preporuka i otklanjanja otkrivenih nesvrsishodnosti. Sve kompanije koje zaposle osobe sa invaliditetom imaju pravo na određene subvencije. Postoji subvencija za zaradu, odnosno za poreze i doprinose koje idu ukoliko se osoba sa invaliditetom zaposli na neodređeno i ove subvencije traju u periodu od 12 meseci. Takođe imaju, mogu da se oslobode nekih plaćanja poreza i doprinosa, mogu da koriste mere nacionalne službe vezano za prilagođavanje radnog mesta i radne sredine. Za prilagođavanje radnog mesta odvaja se 400.000 dinara po osobi sa invaliditetom. U mere aktivne politike zapošljavanja tokom 2023. bilo je uključeno oko 8.500 ljudi. Informacije su Nacionalne službe za zapošljavanje. Mi jako često razgovaramo sa poslodavcima. Jel vi zaista želite da uplaćujete ove penale? Mislim, jel vam to motiv ili da zaposlite? Svakako imamo poslodavce koji pripadaju određenim delatnostima čija priroda apsolutno ne dozvoljava uopšte, odnosno ne postoji mogućnost da se zaposle osobe sa invaliditetom tipa građevina, transport i tome slično, tako da oni hteli ne hteli, mislim, moraju plaćati te penale, da ih tako ne zovemo. A što se tiče ovih ostalih, u većini, bar ono što smo mi imali razgovore, su za to da bi zaposlili osobe, ali njima nedostaju informacije. Kao glavni problem su naveli pravilnik o proceni radne sposobnosti, gde se samo šturo navodi ne može da radi ove poslove ili ne može da radi uopšte ili šta, znači apsolutno nije ništa nešto da preciznije navedeno, jer smo mi svi svesni da osobe s invaliditetom imaju razne afinitete, razne hobije, čak i razvijenije u odnosu na ove druge osobe koje nemaju invaliditet, i da bi se svakako tim nekim detaljnim pristupom moglo naći nešto što bi oni mogli da rade i kako bi se adekvatno uključili na tržište rada.
Da bi osoba sa invaliditetom imala status koji je važan za zapošljavanje i potencijalne subvencije, potrebno je da dobije i procenu radne sposobnosti. To je znači komisija PIO fonda koja ima samo opet jednu osobu koja nije medicinske struke, a to je stručni radnik Nacionalne službe za zapošljavanje i ta komisija obavlja jedan jedini razgovor sa pojedincem. Dakle, pregleda dokumentaciju, obavlja jedan razgovor i donosi procenu radne sposobnosti. I sada zamislite na osnovu čega ta komisija može da proceni koliko ta osoba vredi, koliko može da pruži, koja su njena znanja, koje su veštine, kako ona, zapravo komisija može i da pomogne sutra poslodavcu da na adekvatan način zaposli osobu s invaliditetom. Na procenu radne sposobnosti išao je i Dragan. Pitali su kako se zovem, koliko imam godina, ne znam, koje oštećenje imam i da sam primio nešto, da sam radio, da tako. Pitanja su me postavljali, mislim, malo su me zadržali i posle su završili. Jedno oko sat vremena, tako, ne, od prilike, tako. U jednom slučaju je bilo navedeno ne može raditi poslove na kojima može doći do samopovređivanja, bez definisanja šta znači samopovređivanje. Mislim, ja se mogu povrediti i na papir i na, mislim, neke tako banalni, banalnijim stvarima. Njima nedostaju informacije u smislu može da radi, ne znam, lakše poslove, može da radi u kancelariji, može da briše prašinu, sad ja banalizujem poslove kao takve, može da radi u magacinu, da lepi nalepnice. I onda su mi posle rekli ti si ono, prvi stepen, ono. To je to. To su mi rekli. Prvi stepen dobija najveći broj osoba sa invaliditetom i za njih su potrebna minimalna prilagođavanja. Drugi stepen dobijaju osobe kojima je potrebno prilagođavanje radnog mesta ili uslova rada. Treći stepen najviše dobijaju osobe sa mentalnim i intelektualnim teškoćama. Kategorija treća, ta procene, je po mom mišljenju apsolutno protivno i ljudskim pravima i da kažem svemu ono čemu bi mi trebalo da težimo kao društvo. To se uglavnom procenjuje da oni ne mogu da idu na otvoreno tržište rada. Komisija uglavnom donosi odluku da je njihov radni učinak manji od 1/3 prosečnog zaposlenog na konkretnom radnom mestu. Ali ja se opet vraćam na to, na osnovu čega se to procenjuje da njihov radni učinak manji od 1/3 kada vi tu osobu ne testirate u realnom radnom okruženju. Za pozitivan primer iz regiona Jovana navodi Crnu Goru, gde se 3 meseca radi procena radne sposobnosti. Radi se o improvizovanoj radnoj sredini, oni zaista procenjuju radni učinak. Kada se dobije rešenje o proceni radne sposobnosti, to je rešenje na 5-6 strana. Znate, gde je osoba vrlo procenjena, jel šta može, koliko može, na koji način treba nešto da se prilagodi. I onda poslodavac kada dobije to rešenje, on zaista može da vidi, aha, konkretno to prilagođavanje, to ona može toliko i zaista onda to olakšava posao i samom poslodavcu. Došlo je vreme da se postupak procene radne sposobnosti unapredi i kod nas i to se planira u narednom periodu. Navodi se između ostalog u pisanom odgovoru Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, koje ni ovog puta nije bilo spremno da razgovaramo o ovoj važnoj temi. Uveren sam da to što imam invaliditet ne znači da vredim manje od nekoga ko nema nikakav invaliditet. Zaista mislim da mogu da postignem apsolutno veliki broj stvari, da sam kadar da živim normalan život, bez obzira na sve te poteškoće i prepreke koje se javljaju. A isto tako želim i da pokažem svojim ličnim primerom drugim osobama s invaliditetom da treba da naprave prosto otklon od tog problema i da treba da se pre svega fokusiraju na traženje rešenja, jer prosto zaslužuju da žive potpuno normalan svakodnevni život. Forum mladih sa invaliditetom ima karijerni centar, organizuje radionice ličnog razvoja, kurseve, prekvalifikacije i dokvalifikacije. Imaju i portal za zapošljavanje koji povezuje poslodavce i one koji traže posao. Radno mesto na aerodromu Beograd našao je i Dejan.
Mnogo stvari mi je odgovaralo, pre svega blizina radnog mesta. Oni su me kontaktirali, obavljali smo inicijalni razgovor. Dogovorili smo neko fiksno radno vreme, koji u mom slučaju iznosi radno vreme od 7 sati prepodne do 3 sata popodne. Zašto je meni to važno? Zato što je u to vreme vidljivost zbog dnevnog svetla meni najbolja. Takođe, dogovorili smo posebno radno mesto gde sam primarno fokusiran na pomoć i podršku osobama sa invaliditetom koje su u tranzitu, odnosno putuju, odnosno koriste usluge Beogradskog aerodroma. Prvi ugovor je na 6 meseci, a drugi, ako ostane da radi na aerodromu, Dejan kaže da bi bio na neodređeno vreme. Planiram porodicu i želim da dignem stambeni kredit i još neke stvari. Tako da bi to na neki način meni omogućilo da se i vežem za taj posao, jer bih prosto, eto, većinu svojih aktivnosti onda mogao da posvetim tom poslu, jer bi mi taj posao otplaćivao kredit za kuću i rešavao, tako da kažem, neke osnovne životne potrebe. A u isto vreme omogućio bi mi da steknem ono što mali broj osoba s invaliditetom, moram reći, u našem društvu ima, a to je normalan život. Stvarno ne bi trebalo da imamo toliko prepreka u svakom segmentu života, ali nažalost stanje je takvo. Od samog lečenja i rehabilitacije do upisa u škole koje želimo, fakultete, do traženja posla i zapošljavanja, samostalni život, to mi je tek onako. Misaona imenica za većinu osoba sa invaliditetom za mene je bila jako dugi niz godina, tako da svakodnevna borba. Ne volim da kažem to tako, zato što ne volim da nas drugi ljudi gledaju kao patetične ili neko ko nešto sad kuka, žali se na svoj život. Jednostavno, realno sagledavanje situacija je takvo da osobe sa invaliditetom svakodnevno se bore za sve aspekte svog života. Žao mi je što tako, ali me i frustrira. I onda verovatno zbog toga mi i budi tu želju da se što više trudim i da pomažem. Jer čini mi se da koliko pomažem drugima, toliko pomažem i sebi. Jer vidim koliko rastem i koliko sam naučila toga novog i od svake osobe sa invaliditetom. Zato i volim svoj posao ovoliko. Jelena, kao diplomirana defektološkinja, radi u forumu mladih sa invaliditetom. Dragan ide na obuku za kompjutere i čeka rezultate konkursa za radnu praksu. Idem za računare, kurs za računare. Pa ovo, malo da učim ono kako, preko Worda kako se radi i tako. Mislim kako se piše na kako se zove e-mail adresa da pošaljem i tako. Voleo bih da nađem posao da preživim zato što smo u teškoj situaciji trenutno. I eto, ne odustajem.